Ovo joj mnogo znači. Kod voditelja Ognjen Amidžić u emisiji Amidži Show ovog utorka jedna od gošći bila je pobednica prve sezone Zadruge, pevačica Kristina Kija Kockar. Tokom ovog svog gostovanja Kockareva je pričala o svom bivšem suprugu i kolegi Slobi Radanoviću. Ognjen je upitao Kiju zbog čega ne može da se završi njen odnos sa Slobom, kao i da li postoji mogućnost da se oni pomire, s obzirom na to da imaju odličnu komunikaciju i nakon razvoda. U jednom momentu Kockareva izjavila kako je Slobo čestitao izlazak nove pesme sa njim i nazvala ga velikim čovekom. Ne može da se završi zbog socijalnih mreža, ljudi koji su u realitiju novinara. Kada bi gledali objektivno i da nismo javne ličnosti, mi smo par koji prolazi kroz teške periode. Mi smo trenutno super. On me juče pozvao kada mi je izašla pesma. Čestitao mi je na pesmi kao i svaki kolega. Ja se nadam da ćemo se vratiti duplo više kada mu izađe njegova pesma, govorila je Kija. Mi smo bivši supružnici, kolege sa ne tendencijama da se pomirimo. Ono što se desilo ja ne mogu da zaboravim. Ne mogu da pređem preko nekih stvari i zbog toga ne možemo biti nešto više. On je meni uradio najgore stvari u životu. To mi ni rođeni otac ni uradio, a bio je loš prema meni. A opet Slobo je radio najlepše stvari za mene, svaka čast što mi se javio i ispao je veliki čovek, dodala je Kockareva.